Profesore Hanikat, počastvovani smo vašim cenjenim prisustvom. O, pa, hvala vam. Ja, čekaj malo, kako vi znate ko sam ja? Vaš identitet smo saznali od jednog vašeg starog prijatelja, generala Blanka. Znamo da kriješ tajnu o ultimativnom oružju u tvom svom robotskom mozgu. I Republika Triceraton će imati to oružje. Na bilo koji način. Potporučniče, kad sletimo, ovaj izviđački brod mora da se pregleda i da se utvrde oštećenja. Trup broda je oštećen. Zapovedniče, imamo slepe putnike. Ova komora nema vazduha. Nemoguće da su ostali živi. Sklanjajte svoje šape s mene, vi odvratni dinosaurus iz tri roga. Živi su, ali kako? To se zove Qigong, unutrašnje disanje. Na ninja treninzima učimo kako da usporimo disanje i otkucaje srca, kako bismo mogli da preživimo gubitak vazduha neko vreme u svakoj situaciji. Ne znam za vas, braćo, ali ja sam spreman za ukus dobrog starog kiseonika. Kiseonika? Mi triceratonci udišemo mešavinu nitrogena i sumpora. Odvedite ih na ispitivanje i donesite 4 konvertora atmosfere. Pogledaj, planeta triceratonaca. Predivno, zar ne? Čeka nas vrhovni savet. Mogu da ti ponudim zaštitu od federacijskih progonitelja plus puna prava jednog građanina Triceratonske republike. Ne moraš više da budeš robot begunac. To je jako ljubazno od vas, vrhovni vođa San Ramone. Ali dokle god sam pri zdravoj svesti, ne mogu da napravim spravu koja bi mogla da se koristi za takve destruktivne svrhe. Slomit ću ja tebe i pokoriti. Mislim, prijatelju moji, triceratonci samo žele stabilnost, a ne ratovanje. Tvoj teleportal će da služi kao oružje za mir, ne za rat. Voleo bih da mogu da poverujem u to. Izvinjavam se, vrhovni vođo, ali pronašli smo nešto na izviđačkom brodu. Bolje bi ti bilo da je nešto bitno, potporučniče, da vidim. Otkrili smo ove slepe putnike u delu za tovar i... Kornjače, ovde, kako? Ti poznaješ ova stvorenja? Molim vas, nemojte da ih povredite. Kako ti kažeš. Ostavi ta stvorenja u životu, potporučniče. Za sada. Ajde da preskočimo diplomatiju. Imaš na raspolaganju jedan krug orbite da počneš sa svojim radom. Ako odbiješ, tvoji prijatelji će biti ubijeni. Zatvorenici, izlazite! Hej! Pazi malo! Pazi! Molim vas, imajte milosti! Nemojte da me vodite u igre! Sve mi uradite, samo nemojte da me vodite u igre! Pustite me! Okej, zagrišću mamat. Šta je u igri? Moli se da nikad ne saznaš, vanzemaljče. Sveže meso! Spremite se za proceduru! Zatvoreniče, odstupi sa rukama u vis! Oh!
Ulazite, Ološu, sa druge planete. Ko je sa druge planete, Rugobo jedna? Tvoj šef nas hoće žive. Ali mogu da učinim da poželiš da nisi živ. Izlazite. Vreme za klopu. Konačno! Toliko sam gladan da ne mogu da razmišljam! A ja sam pomislio da si rođen bez mogućnosti da razmišljaš! O, pametnjakoviću! O! Ups! Niko ne dodiruje Rinoka! E! Raf, moramo se držati sa strane! Nemojte da se petljate sa Rinokom. On je kralj u ovom bloku ćelija. Ja bih bio ljubazan sa njim da sam na vašem mestu. Sada zapamtite. Dezerti su glavna roba u zatvoru. Pomoću toga možete da kupite i prodate sve živo. Nema šanse da neko može da uzme moj dezert. Ti, detaljno to radite. Hoću da se taj pocija. Dezerti su tamo. To je posuđa sa sredstvom za čišćenje poda. Sredstvo za čišćenje? Nismo baš dobro startovali, zar ne? Biće još gore kada shvate da se vaš prijatelj bacio na deo sa salatama. O, Bože. Šta da radim? Ako napravim teleportal, mogu da pomognem kornjačama da se vrate na svoju planetu. Sa druge strane, mogu da dam najopasnije oružje u celoj galaksiji u ruke ovih groznih triceratonaca. Ipak, ne mogu da im dozvolim da ubiju moje jadne male prijatelje. O, nisam nikada ni trebao da napravim teleportal. Moramo da ubrzamo plan za bekstvo. Ja sam uzeo kašike. Šta ste vi, momci, ukrali? Ja sam uzeo šolju. Ja malo sredstva za čišćenje poda. Ja sam uzeo kamen. Pa mislim, možda može da nam pomogne nekako. Možda i može. Ako je moja teorija o njegovom hemijskom sastavu tačna, mešanjem ovoga sa malo čađi dobijamo primitivnu, ali efikasnu dimnu bombu. Da! Baš volim kad sam u pravu. Merio sam vreme zatvaranja ulaza u zatvorske ćelije. Kad se otvore, imamo 5 sekundi fore pre nego što se ponovo zaključaju. Kada to prođemo, imat ćemo pristup kanalizaciji. To će nas odvesti do dvorišta za vežbanje. Odatle ćemo, krijući se, preskočiti spoljašnji zid. Još uvek moramo da ukrademo karticu za otvaranje. Za to će biti potrebno odvraćanje pažnje. Konačno! Nešto u čemu sam ja dobar! Onda smo se dogovorili. Noćas krećemo. U redu. Uvio sam dimnu bombu u vlažnu odeću. To bi trebalo da deluje kao detonator i trebalo bi da odloži hemijsku reakciju za oko 6 sati. Vreme je za šou! Sačekaj, imamo problema. Odustanite, slabići! Predaj to nakazu! Koga ti zoveš nakazom? Nakazu jedna! Niko ne dira Rinoka! Raf, čekaj! Nemoj! Čekaj, ovo će biti dobro.
Ova stvorenja sa oklopima na leđima su odvažna. Mogli bi da budu glavni kandidati za igre. Dovoljno sam ideja. Vodi ga u samicu. Sklanjaj svoje ruke sa mene! U redu, plan B. Još uvek možemo doći do kanalizacije i samice. Samo moramo pomoći Rafu. Ali kako da se približimo čuvaru i da maznemo karticu za otvaranje? Ako je zatvorenik jako bolestan, onda moraju da ga vode u ambulantu, je li tako? A kako to da izgleda ubedljivo? Ha? Ne. Nema šanse. Ne, ajde, momci, ne. Upomoć, straža! Upomoć! Straža! Upomoć, straža! Potrebna nam je pomoć! Mom bratu je loše! Lupani, taj trik ovde ne prolazi. Odvratno. Doći ću ja kasnije. Donnie, jesi li uzeo njegovu karticu? Mislio sam da ćeš ti. Bilo bi bolje da Raf ceni ovo. Ja, neću da dodirujem tu karticu, bar ne više od onog koliko moram. Sekundi pre nego što se vrata zaključaju. Idemo! Probaj ti da trčiš posle ovakvog ručka. E sad, ako ispravno čitam triceratonski, ovde bi trebalo da bude Raf. Možda bi trebalo da vidimo šta je iza vrata broj 2. Ha! Barem nije totalni gubitak. Ej! O čemu ti razmišljaš? O tome da ne želim da znam gde su bile ove četke. Nisu baš katane. Šta vas je zadržalo toliko dugo? Nešto je iskrslo. U stvari, mnogo toga je iskrslo. Veruj mi, ne želiš da znaš. Doneli ste mi oružje. Idemo. Ovim putem možemo da dođemo do kanalizacije. Profesore Hanikat, vaše vreme je isteklo. Sada ćeš vidjeti kako ubijamo jednog od tvojih prijatelja i to pred tvojim očima. Trebalo je da ih spaseš. Nestali su. Straža! Čestitam, momci! Na vreme smo pobegli! Dajte zarobljenike. Rekao sam da ih obuzdate. Yeah.
jako opasan bez tvojih užasnih dugmića, zar ne? Ko bi rekao, ove stvarčice čiste sve vrste WC-a. Triceratonci, slanjajte se! Ej, nije loše za nekoliko sredstava za čišćenje. Odnesite svoje oružje na uzbavljivanje. Vrhovni vođa ih želi žive. Ako ćemo da padnemo, onda ćemo poneti deo njih sa nama. Naređenje došlo dozgo. Trebali bi biti prebačeni u igre. Dakle, šta znače tačno te igre? Za stvorenja sa drugog sveta, sigurnu smrt! Mislim da počinje da mi nedostaje sekač.